Kefalica. Dobrodošli u još jednu kefalicu na kanalu Mini Ultra. Narednih minuta vodimo vas u dečiji svet u kojem nema pogrešnih odgovora ni na najteže pitanje. Evo! Jeste, jeste. Kad sam bio mali, ja sam htio da budem slavni fudbaler. Da igram u Crvenoj zvezdi, da igram u reprezentaciji i posle u nekom evropskom klubu, Milan, Barcelona, Real, Juventus, to sam želeo. I ja sam čak se uspavljivo maštanjima kako u finalu svetskog prvenstva ja dajem odlučujući gol i proslavljam sa navijačima i onda bi se probudio. Nisam bio dovoljno, očigledno, ni talentovan, niti sam imao dovoljno volje da ostvarim san, ali to me ne sprečava da i dan danas maštam o tom savršenom odlučujućem golu. Mnogo je dobar, prikazat ću vam jedan. Nemo. Šta su reklame? Reklame su kada neki glumac žele da odmori i onda to kažu i onda oni puste reklame. Reklame su ono kad se nešto pauzira, to je kada nešto kratko traje ili malo duže, ili najduže. Reklame znači da će da to budu u prodavnicama ili tako da se puste na TV-u. Oni su to samo izmislili da bi ljudima bilo lepo i smešno. Neki ljudi snimaju, na primjer, svoje proizvode i onda oni to objave na televiziji i onda da ti ljudi vide i da to kupe, naravno. Reklame su nešto što nije stvarno. To može isto da se snima. Donesu kamere, sve naprave, koreograf im da sve koreografije. I onda se to prijavi na televiziji. I onda oni znaju da li bi stvarno da kupe ili ne. Reklame se služi na televiziji da može nešto da se najavi. Kada nešto ide za starije, onda malo da ne bude do kraja, nego onako malo da stane. Možda neko hoće da ide da piške, da ide nešto da uradi. Pa zato se pauzira. Reklame služe da bih ti verovao u to i da dobi i da bacaš bez veze pare da bih oni imali. Kako vidiš roditelje? Neki ljudi nešto, na primjer, ne znaju, onda reklame služe da to sve nauče, šta može sve da kupuju u apotekama, u prodavnicama, u knjižarama. Reklame su ono što nervira televizijskog gledalca. Taman vi počnete da gledate neki film ili seriju ili neku omiljenu emisiju, kad ono, op, reklame. A onda tata hoće da je opsuje, onda i mama koristi neke, nerviraju ih te reklame. Reklame mogu da budu i zanimljive, ako ih smišljaju neki pametni i maštoviti ljudi. Reklame nam služe da objasnimo ljudima i da ih ubedimo da je upravo ova pasta za zube savršena za vaš blistavi osmeh, da je baš ova kafa mnogo mirisnija od drugih kafa i da je baš ovaj deterđent savršen za vaše dete. Ja sam to gledao. Upravo vi, deco, to radite. Ja sam video u reklami. U prodavnici može se reklamira kafa ili krosan. Može da se reklamira neki popust za pensionere, obično nešto za kupovinu se reklamira. Može da se reklamira, kao što se reklamirao onaj Ivan Ivanović. Pa mogu da se, da će jednog dana da se i reklamiraju i hoklice. Hoklice? Da, ovo što ćemo mi da snimamo.
Meni je dosadno kada... E, to sam ja! Yes! Meni uglavnom sve reklame su mi dosadne. Ja ću poludeti od ove reklame. Dosadne su jer će oduzimanje vremena. E, to je Andrija! Srce ni nađeš ga, no da pustiš taj srce i možda sačekaš da gledaš reklame. I kad su reklame, ja promenim neki drugi kanal. A može da se desi da nekad na reklamama lažu. Kad napravi da plaćaš kredit za samo jedan dinar, to plaćaš mnogo i to isto. Na primjer, kaže jeftina cena, a cena nije jeftina. Ti prodavci, oni su uglavnom lopovi, oni žele samo pare. I to mi ne treba da vrgujem, to ne bi prošlo pare. Neke su dobre reklame koje su istinite i zato se služe, a neke nisu istinite i onda nikad ne treba da se sluša reklama, nego treba da se sluša ti pa ako hoćeš da kupiš, ako nećeš ne more. Šta je moda? Pa moda je kad je neko lep, kao što su šmekeri lepi. Kad ima pasan koji da se parfemiše i onda mu drugi kažu to je baš moda. Kada nešto baš predivno obučeš, kad se lepo središ. Pa kad se nešto uz nešto slaže. Moda je kad neko ima super odeću. I kad se puno oblači. Kada, na primjer, neko ide na modne. Kada neko izmisli neku odeću. Nešto kad se napravi i lepo je. Modern je onaj ko je fancy, ko se hvali da je pravi. To može biti evo što ja se nosim, na primjer. To je duks, ovaj pod košulja. Onda ako ti se svidi ta majica, onda i ti možeš da je kupiš. Ako nema, onda ne moraš, onda ćeš dobiti za rođenje. Modrene su pantalone, majice, neke jakne, cipela, neku mašnicu, štikle, laklopke. Pa, pričemo koju su moda. Što više ima šora, to je modernije. Moda je nešto što nam nije neophodno za život. Da se ne lažemo, mi ne možemo modu da mažemo na hleb, niti moda nam koristi da preživimo zimu. Ali moda je nešto što je, nije neophodno, ali je lepo. Nešto šareno. Moda je, na primjer, kada vi obučete neku lepu kapu i stavite neki šal ili neku maramu koja neće vam pomoći da se ne smrznete. Ali prosto vam lepo stoji. Moda je kad sa nekom lepom suknjom da se pojavite negdje pa vam neko kaže ja, što je lepa suknja. A ti kažeš, pa naravno da je lepa, ja volim modu. Moda je i kad manekeni i manekenke šetaju onom pistom, možda ja sam to video, bio sam jednom, i oni šetaju i dođu do kraja piste, onda malo ovako stanu, okrenu se, vrate se, dakle, oni vas pitali da snimaju. Zato što manekeni nijednom nisu pali. Potpisuješ. To je moda. Moraš da potpišeš. To. Zovemo Šabića onda. Pa smišlja predsjednik ako mu se odeća svidi i on kaže da će to biti moderno. Modelice zato što su lepe. On je kreator dizajner. Pa neka direktorka mode. To može mama i tata da kaže ovako. Da li ti se nešto slaže ili ti se ne slaže? Ljudi sami znaju šta je za njih lepo. Moškarci više prate muke. Ovo je najbolje da... Treba da budu lepo obučeni, zato što ako su lepo obučeni, onda će da vidi to neka žena i onda će poželjati da ima to muškarci. Ja mislim da više devojčice prate. Zato što žena hoće da budu sve moderni, zato što su žene mnogo lepe. Lepo se čovječanski pitan. Jedi nam ima nek lepe stvari. Moja mama obozala da ide kod cala, pa mi ne volimo. Mi idemo kod alata i kod morela. Zato što su žene i pametni, a dječaci
otroci su sam jači i veći. Pa, malo više žene prate modu. Muškarci malo manje. Sa ih briga. Njih briga za sve. Muškarci baš ne vole to da rade. Zato što muškarce više to ne zanima. A si ti moderan? Pa, ne baš često. Yes. Da. Da. Šta radimo? Što si bacila boba? Pa novina piše novina. Njega ljudi pozovu da on to sazna. Napiše na neki mali papirić da se to desilo ili nešto lepo ili nešto grozno, ali tužno. I onda se to stavi unutra i onda kada trebaš da sačekaš par ili sekundu, sati. I onda ih ovako štapa. Spoje keftalicu, te papire i onda ovako uzme te novine i dodaje daje radnje i radnja prode. Novinari imaju slaniše, slatkiše. Što nije baš dobro, sličice, nalepnice za albume, to rade novinari, oni prodaju. Novinar snima ljude i slika i gleda neke stvari koje se dešavaju širom svijeta, traži neke super vesti i oni stavaju novinar. On viče da oni pogledaju ljudi, s njima baca te novine i onda oni odu kući i čitaju. Opet kad sam bio mali, ja sam mislio da je novinar onaj čovjek koji radi u novinarnici i koji ima sve te dragocene stripove i one kesice pune slikice kulera i meni je taj novinar bilo savršeno zanimanje. Posle sam naravno saznao da je novinar onaj čika koji piše te novine. Novinar nas izveštava o najvažnijim vestima, on nam govori šta će da bude u državi, da će da bude dobro, da neće da bude dobro, uglavnom da neće da bude dobro. Ima oni vredni i dobri novinari koji sami pokreću neke teme, ima novinari lenjštine koji samo gledaju na Facebooku slike nekih teta i to objavljuju u novinama. Novinarstvo je lep posao, zanimljiv, poznaje se puno ljudi i često se putuje. Ali često novinari kažu da im to novinarstvo pojede privatan život, a kako može da pojede? Na televiziji novinar može da se vidi kako on to stvarno pravi novine. Imaju novine koje se čitaju i imaju novine na televiziji koje se najavljaju. Da ljudi vide šta ima u novinu. Ako ne mogu da kupe novine i onda neko priča potpuno sam šta se dešava u tim novinama. Stavi jednu stranu novina, mislim prvi deo, i onda otvaraju sve te strane, mislim do pola. Na televiziji on javi kad će nešto da se desi nešto cudno. A vesti, oni tamo puštaju vesti, da bi baba i deda to gledali, i mama i tata koji zanima. Ko se zanima ne mora. Oni snimaju kada neko priča te neke važne stvari. Da je neki predsjednik nešto rekao i da su se neki predsjednici posvađali, oni svašta pitaju ljude. Naprimjer, šta je ovo? Kako ovo možete? Kako ovo ne možete? Novinari televiziji su oni koji čitaju vijesti, onda čitaju te vijesti i pronose se na televiziju. Na novinari treba da budu dobri, a ne da laže kao na reklamama i to. Pa trebaju da znaju bon ton, pa treba da budu fini prema ljudima, ne treba kriškom da ih snimaju, nego da ih zamole da snimaju. Slušaju šta im možda neko kaže, kako da naprave, na primjer gazdu. Novinar treba da bude brz, da se isporuči da vrijeme, ali i treba da probaš u kući, da bude pametan.
Mora da radiš u svojoj glavi, ali ne treba da bude brz i mora ponekad da bude i malo spori. Jel ako brzo može nešto da pogreši? Pa treba da sačeka da ukrštene reči završi, da smisli kako će ljudi da te ukrštene reči pravi. Novinar mora da bude dobar i ako neko njemu da pare, on mora njemu da vrati njegov kusak. U današnjoj emisiji Kefalici pomogli. Gledali ste Kefalicu.